E ovako, dobroveče, dragi fabrikanti. Večeras mi je ovako posebno veče, zato što su mi gošće moje učenice. Znači, prvi put ću imati, da kažemo, razgovor sa učenicama koje smatram koleginicama već. Tako da, jer rade uveliko kao fotografi i odabrale su da se bave fotografisanjem beba. Newborn. Dve Marije, Marija Milošević i Marija Mičić Miroti, valjda sam dobro izgovorila, pošto je moja bila greška sa najavom i sa pisanjem, pošto sam poznata po tome da nešto nekog moram da prekrstim ili da što ime, što prezime. E ovako, Marija Milošević je, mislim, reći ću iz mog ugla, predstavit ću vas iz mog ugla, ja kao učiteljica koja vas znam godinama. Marija, sad ću opet da zaboravim godinu, ti si 2015. došla u fabriku, Ja, tako? da. 2015. posle rođenja trećeg deteta. Marija je radila u apoteci kao farmaceut i došla je i rekla, ja bih voljela da slikam bebe, ali ne znam da li ja to mogu. Nisam sigurna da i dalje misli da može, ali dobro. Ne znam da li to mogu, ne znam da li može da se nauči. Da, može, sve može da se nauči kad se hoće i to je dokaz. Mislim, to su dokaz obe Marije koje su ovde. E sad, Marija je završila osnovni kurs, odmah posle osnovnog je završila viši kurs i to je trajalo, da tako kažemo. Bila si recimo nekih godinu dana u fabrici, recimo, tako nešto. Možda i malo više. Da, tako. Ajde da nam kažeš kakvi su bili prvi koraci. Ja bih isto da vas pozdravim i da se zahvalim Aleksandri što me je pozvala. Moje ime je Marija Milošević i evo, bavim se fotografisanjem beba, uglavnom, kako je Aleksandra rekla, tek rođenih beba, kako me je predstavila. Pa, početak jeste bio te 2015. Tada sam bila još na porodiljskom odsustvu sa trećim detetom. Inače sam farmaceut i radila sam do tada u apoteci svih godina, par godina, možda 5-6, tako. I onda sam odlučila da sve to napustim i da počnem da se bavim fotografijom, jer sam nekako shvatila da kad se vratim u apoteku sa njih troje i subote i nedelje, vikendi, dosta se radi i druge smene, da će to sve biti nekako jako teško uklopiti. I onda sam tako razmišljala, sela sa mojim suprugom šta bi to vola, šta bi to mogla. I setim se, eto, to neko ko volim fotografiju, volim decu. I njegova sestra, dalje, ako treći, ko je više, ne znam koliko godina već se bavila fotografijom, mislim neke 3-4 godine, radi tu u Americi. I ja sam to naravno pratila, nju gledala, to je za mene bilo onako nešto predivno, stvarno. I padim na pamet da bih to mogla da radim. I krenem da tražim, eto, bukvalno sve iz početka potpuno, nisam znala ništa o fotografisanju, osim što sam koristila digitalni, onako koji svi što smo koristili, i to je to, i stalno sam fotografisala tako nešto za sebe. I onda sam ukucala kurs fotografisa, koliko se već sad sećam, i prvo što mi je iskočilo fabrika fotografa, što sam ja uspela da pronađem tako to tražići, ja sam odmah istog momenta pozvala, to je isti dan, bukvalno, da krenem na kurs. Ja to inače tako sve odlučujem. I tako sam se dogovorila sa Aleksandrom, sveća se da bi oktobar, krenula sam osnovni viši kurs, to mi je bilo predivno, vikende smo organizovali, ne znamo ni kako sami. Baš je Olga je bila baš mala, ova treća, nije imala ni 2 godine, godinu koliko dana. I onda sam tako svaki vikend trčala bukvalno na kurs gde sam uživala. I fotografisali smo svašta i jednim druge, ono, među sobom, što je meni onako bilo sve zanimljivo, ali sećam se da sam ti na jednom času rekla nekako mi nema, sad idemo i tako sami se nešto slikamo, šta sad radimo. Tek sam kasnije shvatila da mi je to mnogo stvarno značilo, što i vežbali smo inače događaje razne kada smo fotografisali. To mi je bilo isto opet nekako stekneš neku sigurnost i samopouzdanje, nije mi to mi je bilo onako sve ipak neprijatno, sad idem u prvi red je nešto tamo da se guram i da radimo, ali smo to nekako vremenom i to smo pregurali, prošli. Sve u svemu, to je to bilo što se tiče fabrike. Ja imam i tvoje, Marija mi je poslala čak njene prve fotografije, pa To ću je sad odmah iz prvog da kursa, ih tako da pustim. to svi imaju. Da, koje svi imaju, da tako kažemo.
Da, to je to. Ali meni je fascinantno da si sačuvala prve fotografije. Imam to sve, da, preko onog Google foto se sve imam. I to je Da. to, onda posle tog završenog osnovnog višeg, ja sam paralelno krenula da gledam preko YouTube-a, tako, eto, kako se fotografišu bebe, dok na kraju nisam otkrila kasnije časove koji se stvarno prodaju od tih fotografa iz Amerike uglavnom. I onda sam odlučila da upišem Photoshop koji drži Dejan, verovatno još uvek drži, ne znam. Da. Da. Završila osnovni, završila viši kurs, oduševljena svaki put kada odem 3 sata tamo, bukvalno sam trčala, spas mi je to bio. Međutim, ja to ništa kod kuće nisam radila, bukvalno ništa. Dejan svaki put naglašava, vi ovo što pređete je sve okej, okay, ali vi svaki dan minimum 2 sata morate kod kuće da radite, što ja nikako to, mislim, nikako nisam mogla. I to posle tog višeg kursa, znam da je prošlo neki par meseci, kad sam ja sela onako sama, već je došlo to vreme, treba da se vratim u apoteku, ja sam donela odluku, definitivno se ne vraćam, ali onda sam šta, moram nekako da krenem nešto. I onda sam sela, dan, noć, s YouTube-a, sve moguće linkove o bebicama, o uvijanju, o Photoshopu, klik, stani, zapiši, ali to je, ne možete da zamislite kako je to izgledalo. Dan, noć, bukvalno, na ruskom, na španskom, sve s YouTube, stvarno sve. I onda sam jednom, drugarica mi javila da imam na sajtu Creative Live da daju nekada besplatne časove. I ona mi pusti taj link, ali to slušaš, pošto je razlika u vremenu, onako malo nezgodno. Ja to slušam od 12, pa ono bez pauze, ide uživo. Ja se uključim prvi put, ja 6 sati nisam ustala, nisam prodisala, dolazi, može se živa, zašto, šta radiš, čekaj, kažem, stani, čekaj, ajde da uzmemo, da vidimo kakvi su časovi, šta su, gde su, da kupim neke časove. Onda sam krenula, jedan, drugi, peti, sa tih sajta, uglavnom sa tog sajta, kasnije baš od određene fotografkinje, Kelly Brown sam kupila par časova, detaljno sve baš o fotografisanju, i to sam otprilike upijala, znači neprekidno. Usput sam vežbala sa svakom mogućom bebom koja se rodi u bližoj okolini, poznata, nepoznata, i tako, Ja jedno. znam da smo ti i mi iz fabrike nabavljali bebe, kad Sve god smo moguće mogli. bilo i onako, ima tu svega, stvarno nije uopšte jednostavno, to tako deli, ja ću sad, ja sad stvarno kad sam gledala to, nekako sam videla da ako mogu ja to, ali ono uživo, ja se ne plašim bebe, ali tu 1000 stvari ima, znači ono svetlo, ona, ma svašta. Roditeljima odnos, ja sam sve onda slušala, u stvari sve što sam i slušala, ja sam nekako tako i razmišljala o tome, kao da sam to već znala, sve te što su mi fotografkinje govorile o odnose ljudima, šta tačno, jer sam valjda i roditelj, pa sam isto googla i gledala, meni je to nekako bilo lakše. Nije mi bilo ništa to strašno oko beba da ja nju uhvatim, da ja to zamotam, stavim, ništa mi to i dalje. Meni je naravno svetlo i te neke tehničke stvari, to mi i dalje muči. I to je to. I tako, to Da. je neki početak, ja nisam ispričala početak, otišla u nedogled. Dobro, sad ćemo Mariju drugu da predstavimo. Marija i ja smo krenule sa radom u proleće 2019. U stvari neko ovo vreme, otprilike pre 2 godine. Marija inače živi i radi u Grčkoj, u Katriniju je. I mi smo radile online i ona je bila među prvim mojim online đacima. I prvo je imala neki aparat koji je bio jako, mislim, veseo za mene. Kako ga namestiti, kako mu naći fokus i sve što ide uz to. Znam da je meni, mislim, samo teže od Marijinog aparata mi je bio Fuji na španskom. Znači, samo od jednog učenika, samo to. Ali, posle Marija uzela Sony kao moj aparat i onda je krenula, da kažemo, sve bolje. Ali, ajde, šta? I ovaj je bio son. Da, i ovo je bio Sony, da, samo je bio malo drugačije, ali ajde Marija, predstavi nam ti i svoje prve korake, kako si rešila, kako je došlo do toga da se baviš Dobro veče ovom svima i od mene. Mnogo mi je drago što evo sad sam u ovoj ulozi da pomažemo nekom i da kažemo kako je sve to bilo i da je sve zaista, zaista, zaista moguće. Pa evo, moji početci su počeli evo, u ovo vreme, baš ovako nekako. Kod mene je sad trenutno 20 do 10, znači kad uspavam decu. I prosto tek tad mogu da izađem iz ljušture da radim nešto što želim. Kao privatnik 10 godina u turizmu, bilo mi je muka svega, zaista, a fotografija je tu uz mene od mojih ranih detinjskih dana, je li tako? Ali nikada ništa ozbiljno. Znači, nikada nisam izašla zapravo ušla u manuelni mod, da tako kažemo.
Tako da sam jedini način za mene kao mame dve devojčice male u to vreme, godinu i po i tri, bilo je jedino moguće, znači, da se informišem kao prvo za početak online, a onda sam našla i Aleksandru i bila sam srećna što sam uspela nekog na srpskom jeziku da nađem, jer je za tako nešto prosto bilo mi je potrebno da bude neko da mi te stvari objašnjava prvo na srpskom, pa dobro, kasnije ako bude bilo potrebe, ja bih to rešavala i na grčkom i ostalo. Tako da, i zaista hvala Aleksandri koja je bila više nego savršena u tom smislu da je jednostavno uvek bila u mogućnosti da mi izađe u susret za svo vreme van normalnih časova, jel tako, u vremenu kad meni to odgovara. Tako da smo imali večernje, rano jutarnje časove i tako, uklapali smo se u vremenu i u razlici u vremenu i eto tako nekako počela sam, znači, prvo sa njom, ti neki prvi koraci, baza, da tako kažem, u manualnom modu je krenula sa osnovnim kursom u fabrici fotografa. Zato sam neizmjerno zahvalna, jer tu način na koji je Aleksandra meni sve to predstavila me je zadržalo u celoj ideji. Znači, bila je isključivo, kako da kažem, jako jednostavno, plastično je objašnjavala stvari, tak, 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 idi slika i vrati se, super. Znači, tako nekako su funkcionisali naši časovi na početku i ta baza, taj prvi stepenik, prvi korak u fotografiji za mene je bio i zaista najbitniji. Jeste da sam imala neke korake pre toga i u umetnosti, jer sam iz umetnosti izašla, znači preko 10 godina, 15 sam u umetnosti. Tako da možda čak i nije bilo dobro to, jer prosto morala sam da midenizujem apsolutno sve što sam do sada znala, znači o kadru, o svetlosti, o sve, sve, sve. I prosto iz slikarstva, koje sam diplomirala, sam morala da pređem, sam zapravo prešla u jedno drugo slikarstvo koje, ok, ima veze i može da mi pomogne sada već da i u budućnosti sigurno, ali u momentima kada se počinje treba zaboraviti sve i treba bukvalno samo klimati glavom i slušati i slušati i upijati i upijati i upijati i truditi se prosto, eto, znači da odradimo sve što nam se daje, jer kada si online, kada si preko interneta, jedna je stvar, ali kada si uživo, to je nešto totalno drugačije. Meni su, iz više navrata znam da su privatni časovi, odnosno ovaj tip mentorshipa sa Aleksandrom je bukvalno kao da vam neko sipa znanje u mozak. Znači, to ne može zamijeniti nikakvu grupnu radionicu za mene. Sada, za sve što ću večeras pričati, znači govorim u svoje ime i onako kako sam ja sve to doživela, jer sam učila i strane jezike isto tako i u grupi i pojedinačno, znači bukvalno kada je neko uz vas, pored vas fizički i jedan na jedan vam objašnjava stvari, je kao da vam neko sipa znanje u mozak. Tako da, eto, to su neki moji koraci. Bili su uspešni, nastavili smo dalje i sve to tako funkcionisalo da ne davim pitaće Aleksandra dalje šta... Ja se samo sećam da je sve bilo dobro dok turistička sezona nije krenula u maju. A onda je jurcala sa turistima i sve to do nekog jula kad sam ja došla kod tebe. I onda smo radili jedno 5-6 dana svakodnevno u studiju, onda smo krenuli studijsko da radimo i onda sam otišla na moje čuveno jedrenje i ponovo se vratila kod tebe da vidim šta si uradila za te dve, tri nedelje. To je bio savršen paket, da tako kažem, znači nečega što smo počeli online i naravno to je ono što sam rekla, znači kada je neko uz vas, ne može, to što radimo online je jedno, ali prosto kada si tu jedan na jedan, uživo gledaš čoveka i sve to vidi, kao prvo, bilo mi jako bitno da vidi studio, da li sve to tako funkcioniše, da li to sve tako može da se postavi, da se tu radi. Ono što generalno sam volela i dalje volim, oštra si u smislu, stvari moraju da se odrade i to je nešto, pošto sam ja takva i u svom poslu i svim poslovima koje sam do sada radila, bitno mi je da to bude sve na mesto. Tako da mislim da smo savršen tim bili od početka. A zašto si se odlučila da slikaš bebe? Ovako.
Prvo, ja znam da pričamo večeras o bebama. Ja sam se opredelila za decu. I da, za tebe, pitam za naravno. Prvenstveno krenula sam sa decom. Zato što tu je taj komad mene koji mora prosto da bude siguran u to što radi. A tu sam apsolutno bila sigurna jer sam to diplomirala. Rad sa decom od 2 do 14 godina. Bukvalno od metodike preko psihologije itd. itd. Kako pristupiti detetu, kako se ponašati sa decom i tako. Ja sam prosto imala tu tehničku stranu koju nisam znala i to sam morala da dopunim da bih mogla dalje da radim nešto što zaista volim. Ja godinama sam u umetnosti, kao što sam rekla, i to je moja baza, to je moje mesto, to je nešto što volim. A apsolutno sve stvari koje sam do sada radila sam zaokružila u ovom poslu. Znači, jer sam prolazila sve i svašta tokom života, u ovim godinama već svašta smo nešto prošli i znamo tačno šta želimo. I kada smo u mogućnosti da te neke stvari promenimo u svojim poslovima i u kom pravcu da idemo, to onda već ide dosta lakše, jer kao što sam rekla, znači znamo tačno gde sami sebe usmeravamo. Zašto sam počela sa bebama, sa decom? Znači, to je nešto što volim i što je za mene lako. A zapravo je izuzetno, izuzetno teško. Znači, rad sa decom donosi sa sobom i velike probleme. Prosto moramo da imamo neki pristup, poseban pristup sa decom, pogotovo sa bebama. Meni je to, ne znam koliko je od prisutnih, ima želju da se nekada bavi baš ovim, ali... Prosto, evo ja kažem, pošto sam ovde u Grčkoj, ovde malo drugačije funkcionišu stvari. Ja sam morala dosta, dosta toga da pripremim unapred, da bih mogla da krenem sa ovim poslom. Ali sa bebama nisam krenula do januara prošle godine. Sredinom januara prošle godine sam slikala svoju prvu bebu. Naravno, pre toga sam slikala svoju decu i tako, znači kad su one bile baš bebe. To su bili neki moji počeci, ali dok nisam završila neke dodatne kurseve, ja to nisam ulazila u tu priču. Prosto vežbala sam dosta kameru, vežbala sam svetlo, vežbala sam tu studijsku fotografiju, bilo je tu puno toga, ali rad sa bebama je jedna posebna industrija. Je jedna toliko ogromna industrija da mnogo mi je slatko što svi kažu, jaj, pa to je mnogo lepo, slikaš bebe, to je tako slatko, znaš. To je prosto nešto što ok, tako izgleda jer slikamo bebe. Tu je kao prvo izuzetno velika odgovornost. Znači, tu moramo znati apsolutno u svakom momentu šta radimo. Morala sam da završim kurs za prvu pomoć za novorođenčad i decu i bebe. Prosto svaki materijal koji dolazi u kontakt sa decom mora da se zna apsolutno odakle je. Što se tiče Grčke, generalno i mesto i prostor gde stavljamo bebe mora biti po nekim standardima, jer ne daj Bože bilo šta da se desi, ni osiguranje, ni niko živ te neće spasiti. Znači, prosto prvo sam morala, što se tiče biznisa, jer ovo je sad u kom smislu i u kojoj želji neko želi da uđe ovaj posao, da li kao slobodan fotograf u slobodno vreme ili tako, ali ako je to, ako se već radi o biznisu, a ovo je jedan izuzetno veliki prvenstveno biznis, ako ga voliš još je još jedan plus, jer ima puno para, i ulažeš puno para, ali najviše ono što molim sve koji žele da se danas sutra bave sa fotografisanjem beba, uložite u vaše znanje. Znači, kupite, evo ja sam oduševljena, sad Marija je rekla stvari kako ja sam malo to drugačije nekako ušla u celu priču sa bebama, ali zaista uložite u vaše znanje. Znači, to je prva i najglavnija stvar koja mora da se desi, jer bez toga nema dalje. Znači, morate znati više od toga kako se meri ISO i to je zaista jedna mnogo, mnogo velika priča. Znači, zaista jedna ogromna priča. Mnogo je lepo i slatko reći ja oslikaš bebe, ali iza toga je desetina i desetina koraka koje prosto mora da dođe sve na svoje mesto da bi to funkcionisalo kako treba. Raspričala sam se, ne znam. Rada sam zaista svima, ako neko želi da krene, mogu ostati kasnije za sva moguće pitanja da ne bismo sparali ljude koji ne žele time da se bave, jer ovo je nešto sad, eto, jedna posebna
fotografija je ogromna. Znači, puno je tu pravaca i stvari. Prvenstveno je umetnost i svi mi kao umetnici tu dajemo neki svoj, da tako kažem, pečat u svemu tome. Tako da, kogo želi, ja ću se kasnije usmeriti na ovo, ko želi da čuje malo više o biznisu i razradi ovog posla, takođe ću nešto više reći, jer ne znam sad možda šta više, možda ostale interese. Neki do biznisa trebamo da dođemo. Ja bih mogla 3 dana da pričamo, koliko sam srećna. Smijem se za tvoje ISO, zato što je Mari i dan danas, posle svega noćna mora ISO. nisi jedina. da. A da pitam drugu, mislim, ono što je meni interesantno je, dobro, Mariju kažem, evo sad već znam skoro pa 6 godina, tebe 2 godine, da kažemo, družimo se. Vas dve su, mislim, mi interesantne, jer većito niste zadovoljne fotografijama. Većito tu nešto fali, većito je strašno i uvek kad se vratite sa snimanja, to je, mislim, kad završite snimanje, to je, nema ničega i to je katastrofa. Okay. A ajde da se vratimo malo u Beograd kod Marije. Na koje prepreke si nailazila, pošto ti uglavnom ideš, mislim, ovde kod nas u Srbiji, Marija, mislim, koliko znam, ide na lokaciju da fotografiše. Sa kakvim preprekama si se sretala? Koliko ti je, da li si se, mislim, ja znam jer si mi pisala svojevremeno da žališ za onim vremenom što ga nisi bolje iskoristila dok si bila u fabrici, što se vežbe tiče i svega. Na kakve si prepreke nailazila, što tehnički, što sa bebama fizičko? Šta je tu, na kakve probleme mogu da naići? Pa ovako, ja se još uvek sa svim tim problemima borim svaki put. Jer za razliku od Marije, ja idem, nosim, pakujem stvari i odlazim kod ljudi na adresu. Mada sam već dugo razmišljam da prekinem sa tim i da naravno napredujem, otvorim svoj studio. Ali eto, sad zbog ove korone trenutno neka pauza, mada sad stvarno sam već došla onako do one krajnje tačke, s jedne strane. S druge strane, opet mi je na neki način i lakše što sam odabrala je tako da odlazim. Aha, da. Evo sam slike, da. Stavila nešto, da, što da. Sam poslala. Pa u suštini, meni je najveći problem kada odlazim kod ljudi svetlo. Iskreno, mene ništa oko beba, tu, ovo je recimo neka situacija gde je to toliko mali prostor, pun deče, neka sobica, pun igračak, oni su ljudi divni, ljubazni, sve to, oni su tako nešto sklonili, da ovo sam za vreme korone kod kuće. Ali ta situacija gde ja znam, iako imam dodatno svetlo, iako sam dugo inače radila s prirodnim svetlom, što je zimi, bože me sačuvaj, podižeš neki ISO, znam da sve to tako ne treba, učim, ono što od fotografa od kojih sam učila, to je sve bilo studijski. Rade sa prirodnim, ali to su onako ogromne neke kuće, divne američke, i sad ja to ja to kao znam, odem, preznojim se živa kad vidim da je tu mrkli mrak, stan, ili je leto, ali je hladovina od nekog drveta i nema svetla, nema ničega. Onda sam počela da nosim dodatno svetlo koje je opet, ja imam ogroman softbox koji naravno ne mogu da nosim. Onda nosim neki mali koji imitira i to nije to. Ili nema mesta gde da ga stavim i to mi uglavnom, iskreno, to mi jedini i dalje mi je to problem. Međutim, i s tim sam nekako, ne znam, nekako sam vremenom onako to savladala i izborim se. A što se beba tiče, Ne znam, ja nekako od uvek, meni to ništa, to nije uopšte problem s bebama, bukvalno ništa, a sad ono bude situacija kad plaču, imaju grčeve, obično posle 3. nedelje, mesec dana, to je onako malo, više su budne i kreću ovako neki grčići, može da bude zahtevnije u smislu da traje duže. I sad ja gledam da to ne bude duže od neka 2,5 do 3 sata, što ljudima isto se svi umore, ok, onda se potrebno da to bude neki maksimalni period koliko se držim kod njih, ali desi se da bude duže, znači beba plače. Ali meni lično, čak i to što plače, nekako isto me nije, kad bi me sad pustili, kada oni ne bi, vidim da nekad strah imaju, meni ništa, ja znam, ono umotava, meni je to kao da si im dao neki hlepčić i ja ga ne plašim se, ne, nije mi taj deo sa bebama, bukvalno meni lično ništa problem. Nemam taj, nikad mi to nije. Da namislim sad, naravno, problem je kad ti hoćeš savršenu pozu, ti si to nešto zamislio, tek posle na času vidim kako to u stvari tačno pod kojim uglom treba da se radi. I aparat kako se bema namesti, to nije uopšte kako sam ja nešto s početka mislila.
ali ok, to sam isto savladala. Uglavnom, meni i dalje problem to svetlo, ali to se nadam da ću rešiti ja to nekim studijom. Sada za Novu godinu sam radila u jednom stanu u kojoj se mi uskoro selimo, pa je trenutno bio prazan, gde sam prvi put pokušala tu kao da uradim novogodišnje fotografisanje, gde sve stoji savršeno, namešteno, dolaze ljudi, odlaze, i shvatila sam definitivno ono. Ali opet studio ima neke sad, daje ti mogućnost za neki drugi tip fotografisanja, što mi isto zanima i deca i starije bebe i razne neke stvari. Ali onako i financijski, neka ozbiljnija priča, isto kaže i Marija i što se tiče biznisa, to je isto jako važno zgraničiti da li je ovo hobi ili je biznis. Ili je posao, što ne sad biznis, ali jeste, u suštini neka vrsta biznisa, jer ja sam otvorila i firmu, plaćaš troškove svakog meseca, ulažeš u opremu, garderobu, dekoraciju, u sve moguće, jel, što to ide uz to, tako da je onako traži ipak posvećivanje i kažem, jako je bitno da se odlučite da li je to neki hobi ili onako ozbiljna stvar. Eto, mene i dalje muči to svetlo i ta rasveta, mada ja na licu mesta ja sve smislim, onda dođem i onda na licu mesta, aha, ma kakvine, ovde nema svetla, krećem s prirodom. Se bukvalno improvizacija i onda mi svaki put u suštini to umori. Ništa drugo, ljudi, okej, okay. Ja pričam s ljudima, isto sam roditelj, oni sve žene krenu da pričaju kako su se porodile, na koji način, gde su se porodile, kako doje. Ja dok tako bebu motam s njima o tome časke, meni taj deo nije ništa ni sa ljudima, baš bukvalno ništa naporno. Ali taj deo, mene sad više naravno te tehničke stvari nerviraju, jer znam kako bi to trebalo da izgleda, da to bude savršeno. I onda dođem kući i onda vidim, oh, umorna, mrtva, kao da su me ono tukli. I onda sedne, onda opet vidim fotografije, pa onda konta, pa dobro, ok, ispalo još kad ih sredim, oni ljudi prezadovoljni, onda mi nekako utisak opet, pa dobro je to, na kraju ispadne dobro. Ali mi eto, je meni jedino to svetlo i taj deo što bih jako volala stvarno da razrišim, nadam se tim studijom i tim nekim prostorom, koliko to ovde bude prolazilo, ne znam. Uglavnom, mame vole što dolazim, tako da se stalno nešto dvomim, vraćam, smišljam i tako. Da li hoću i da li ću se usuditi ili ne. Evo ja da te utešim, mislim, posle 20 godina bavljenja fotografijom nikad nisam bila zadovoljna snimanjem. Znači, nikad se nije desilo da dođem sa snimanja i da kažem, super je. Da. Uvek sam mogla nešto bolje i onda ja sam uvela sebi da ne gledam fotografije odmah. Da. Čekam da prenoći i onda sutra dan i onda je sve okej. Okay. Ali taj moment posle snimanja uvek mi je strava i užas. Tako da te stvari, verovatno, ukoliko težiš ka savršenstvu i tome, nikad nećeš biti zadovoljna, pogotovo ako ideš na teren i bilo što je što slikaš... Naporno je, znaš, ako to delo isto, mislim, s jedne strane je lakše, jer recimo sam sebi napravila da ja to uradim par puta mesečno. 4, 5, 6, 7, 2, kako koji mesec. I to je onako isto ta neka meni neizvesnost, što mi je zanimljivo, raspoređuješ, ono svoje vreme organizuješ, ali ja svaki mesec nemam onako, nisam došla do tog stadijuma da kažem da sad je to unapred isplanirano par meseci. Ima mama koji su se već zakazali za jun i tako stoje, pa ako se jave tada, to je sve tako nešto. Uglavnom svaki mesec bude okej, okay. Ali onako pakujem, nosim, a onda opet razmišljam, odem par puta mesečno, sve vreme posle sam kod kuće, radim Photoshop, lagano je, plaćam porez, fino zaradiš, okej je, sve u svemu je okej. Onda da li sad, a studio mi je neki san, naravno, i to želim, a sad, onako s jedne strane postoji strah, hoće li toliko žena želiti da dođe, da li ću sve to, mesečno su troškovi veći, hoću li sve to uspjeti da, ne znam, volela bi da to stvarno onako bude kako treba sve, tako da lomim sve to. Sve ima plus i minus, to sam nekako stalno razmišljam o tome, pa... A da vidimo, da čujemo od Marije koja je slikao u studiju. Kako, koji su problemi kada ti dolaze bebe u studio? Mislim, šta se daš, ok, sada je malo korona, pa je još veći problem, da kažemo. A koje, mislim, ono, pošto znam i u tvom, da kažemo, studiju, onaj pored prozora, kad smo nameštale. Jeste. Mislim, nameštale smo tako što sam ja bila u Beogradu. Nametila kao problema. Da. Pa znaš kako, imam dve sobe, zapravo dve prostorije. Moj studij je podeljen na tri dela, da tako kažem. Jedan deo je ofis,
uz jedan mali deo gde roditelji kada dođu mogu da sednu i da se opuste, jednu malu igraonicu, na jednom tepihu sam stavila igračke za decu gde veća deca, starija deca, znači se malo opuste, igraju, imam televizor koji mogu da prate, da gledaju neke pesmice, možda da pustim kasnije za roditelje, Wi-Fi i tako. Jedna manja prostorija je, to sam ostavila, zaista volim prirodno svetlo. Izuzetno je teško, naravno. Znači, to su dve totalno različite stvari, a imam ih obe u studiju. Znači, veća prostorija je pripremljena sa backdropovima, znači sa raznoraznim scenama, da tako kažem. I u toj prostori također fotografišem bebe. Taj prostor moram uvek da pripremim dan ranije, maksimalno da očistim, da sterilišem sve što treba da se odradi. I imam jednu manju sobu gde je jedan veliki prozor, kao što si rekla, i gde je taj jedan krevet koji je specijalan krevet za fotografisanje novorođenčeta. Zašto kažem baš specijalan krevet? Zato što ovde u Grčkoj to je onaj komad koji je obavezan, da tako kažem, nažalost ili ne nažalost, taj deo se meni izuzetno sviđa, bez obzira što je na moj trošak, jel tako, malo veći, ali oprema za bebu je jako skupa i ovde je obavezna da bude u standardima. Znači, to je jedan standardan krevet sa standardnim merama, i sa obezbeđenim delovima, znači da ne daj Bože dete ne može da se prevrne ili tako. Tako da tu sam imala taj prozor koji mi prilično mi je pravio problem kada ima, na primjer, oblaka, kada ima sve sa bebama mora da se dešava i jako brzo i jako polako i spretno. Znači, sve to previjanje i stavljanje i to jedno i drugo, onaj moment sa, ne znam, prvom pomoći i tako, tu gomilu stvari sam naučila kako zapravo brzo, na kraju je sve u stvari vežba, jedna jako velika vežba, znači često fotografisanje i tako, kako da ih nameštam da bi svetlo u momentu moglo da mi pomogne, jel tako, da dođemo do nekog jako lepog efekta na kraju. I onda sam morala da te kontaktiram, sećam se, ne znam gde sam te našla, ti si uvek bila dostupna za mene i provela sam te kroz ceo studio i znam da sam se nervirala. Javiš, zašto je ovo ovako? Pa pogledaj mi, morala sam da dignem ISO jako, jako puno tog dana i uopšte mi se nisu svidele fotografije. Ja sad nisam, žao mi što poslala sam ti jedan ceo folder, gomilu nekih fotografija, ne znam da li ćeš to nešto pokazivati, ali sam slala i te koje mi nešto, sad ne znam šta ćeš pokazati. Ali bilo je puno, puno toga što mi se na kraju nije svidelo, što sam naravno mogla u post obradi da nam dovede malo u red. I ono čime sam se ja, nažalost, imala sam vatreno krštenje, da tako kažem. Ne znam da li ga ima svaki fotograf, meni su rekli svaki fotograf ga ima, pazi ovo, ono i tako. Prosto da li je to neka, znate, kad se pripremate za fotografisanje beba, jako je velika priprema. To su sati pripreme za mene, za studio, pošto moram sve, ne znam, nije opravdanje, ali prosto ja to sama sebe na neki način opravdavam da se to zbog toga desilo. Kao prvo, imamo jako veliku odgovornost, to sam već rekla. Znači, ljudi dovode ovde decu koja bebe, novorođenčadi, koje su stare 4 do 10, 15 dana. Ja sam to nekako podelila, posebno su bebe, posebno su novorođenčadi. Uvek u razgovoru sa roditeljima raščistimo tu stvar šta i zbog čega. Znači, ovo je u drugom delu studija, ovo nije sa ovo što pokazuješ sada, ne znam da li vide. Ovo je prirodno svetlo. Da, ja ću da vratim fotografiju. Da, zbuniću se, hoću da kažem da sam imala problem sa karticom. E da, to je sledeće pitanje moje na koje mislila sam da ste nekad izgubili fotografiju. Ja sam izgubila, ja sam pripremila sve zapravo, međutim problem sam imala što sam tog dana imala drugo fotografisanje i imala sam ga kasno popodne. Obično fotografišem bebe rano ujutro, oko 10 ujutru, i prosto zaboravila sam da stavim karticu. Ja sam sve vreme fotografisala
pošto na mom lepom aparatu se uvek vidi zadnja fotografija. Ja sam bila, koje su bile, ja se sećam, da li verujete, svake moguće fotografije koje je izašla tog dana. E, ljudi su došli iz jednog mesta koje je blizu Katerine, oni su putovali preko 20, preko 30 minuta, to je Makrijelo, znači to je, pa da, skoro 30 minuta su putovali sa novorođenčetom i sve to je trajalo skoro sat i po vremena, do dva možda, jer od momenta kada se uđe u studio, vreme prolazi jako, jako, jako brzo. Ovo nije moje. Pa, da, Marija. Da, da, Hvala, lepo. Hvala, ali nije moje. Tako da, prva stvar koju, na koju uvek, uvek, ne znam da li negde stavite neki crveni nešto da vam, da vas podsjeti na to, stavite karticu u aparat. Eto, to je moja muka, što vas za nešto jurim i svi smo verovatno uvek u nekoj gužvi i žurbi, ali borba s vremenom. Eto, borba s vremenom, sa svetom došli smo do nekog, do nekog balansa. Ja u jednom sessionu imam, znači, znači fotografišem i sa prirodnim svetlom, a onda u nekom momentu prelazim u veći deo studija gde imam pripremljene 3-4 scene ili pogotovo ako imam ovako kao ova fotografija poslednja koju smo sada videli Marinom, znači ukoliko su tu i veća deca, zajedno sa novorođenčetom, tako da zbog toga koristim i tu drugu prostoriju. E, tamo već imam samo studijsko svetlo, koje nekad, znači sve to moram da pripremam jako brzo i eto, znači s tim se borim. Volela bih i u planu je, naravno COVID je sve ovo poremetio, ja se i dalje čudim što mi dovode decu, bebe, sve funkcionišem, hvala Bogu, ok, dobro smo, moglo je ovo biti dosta, dosta bolje, s obzirom da su počeci, jako sam zadovoljna. I sa sve COVID-om, jer mi smo zatvoreni od 5. novembra. Ne znam da li pratite šta se dešava u Grčkoj, ali mi smo bukvalno zatvoreni za rad. I tako da nisam mogla, fotografisala sam, što kažu, na crno, dve, tri bebe i tako, to sam, pošto su prosto ljudi su hteli da budu u tih prvih deset dana kada novorođenče iz milion i jednog razloga, to je već, ako želite, i druga priča i to ćemo, o tome ćemo malo pričati, znači to je isto jako, jako bitno da se zna kada, kako i zašto slikamo bebe, u kojem periodu, koliko su stari itd. itd. Tako da tim prvo, se da se da te vratim, pošto mi kradeš pitanje i sve to odgovaraš sve nego što pitam. Kako si rešila problem, da kažemo, nepostojećih fotografija, fotografisanje u prazno? Kako rešiti taj problem? Kako rešiti problem, mislim, tebi se to desilo, desi se da pukne kartica. Mislim, razne situacije mogu da dovede... Ne može nikome, ali prva i jako bitna stvar je znati da fotografija uopšte nije jeftin, ako se kažemo na to biznis. Znači, uvek se treba imati dodatni aparat, dodatna memorijska kartica, uvek, pogotovo ako idete na destinaciju. Ja imam tu sreću da živim u istoj zgradi, u istoj zgradi mi je i studio. Tako da, i muž mi je tehničar, eto, kombinacija super. Ali prosto obezbedite uvek sebe u tehničkom smislu na vreme, znači na destinaciju uvek pazite šta sve, uvek moramo da mislimo, ne ono, mislim na najgore, ne, pripremim sebe za najgore i mislim lepo. Tako da ja nisam, nažalost, to uspela da ispeglam, zato što, eto, plakala sam 3 dana i 3 noći, to je moj odgovor, nažalost, jer ne, u tom slučaju ne može da se ništa desi. Da, može da dođe ponovo, da li si... Može da dođe ponovo, stvar je bio u tome što je bio klik pre prvog zatvaranja korone, da nije bilo, oni su bili divni, zaista su bili divni. Ja sam njima rekla da apsolutno u bilo kom periodu da se reše da dete fotografišu i za nešto kasnije, da bih to naravno odradila i besplatno i ne znam, mislim, nemam reći. Tu nema zapravo opravdanja. Tu kad vidite da neko, razumete, znači nije,
jedno je kada odete na destinaciju, pa ok, izvinete se, kažete ok, vraćam se za 15 minuta, trčim po kameru, trčim po ne. Ali ovo je apsolutno nepovratno, nepovratna greška, stravična početnička greška koju ne želim nikada nikome da se desi. Eto, nikada nikome. Prosto mora, jedino rešenje je zapravo pripremiti sebe u tehničkom smislu na vreme. Da li sada proveravaš kartice? Da li za vreme snimanja vratiš fotografije da vidiš i sve to? Uvek, više posle toga, naravno, ako ne naučim i na svoje greške, ja ne znam, mislim, onda do koje mere treba da ne znam, ne bih radila definitivno više onda ovaj posao, definitivno ne bi bilo za mene. To je nešto što se, eto, prosto učiš na greška, mislim, u svakom poslu desi se greška, hvala Bogu, nisu bile fatalne greške. Sad želim samo, evo, da se nadovežem na ovo, kada se fotografišu bebe i deca, apsolutno, zašto kažu mora biti neki standard, znači tu ne može, znači nema gore stvari nego da nam, ne daj Bože, padne, pogotovo zato što smo često iznad bebe u visini i tako, uvek moramo da nosimo zaštitne kajševe, da se meri distanca od bebe, recimo meni u studiju, o čemu vodim računa, o svim mogućim kablovima, priključcima, štekerima, čak i ovde gde se igraju, sve mora biti u standardima i prilagođeno deci i bebama i mamama i tatama, gde se sedi, gde se doji, gde, to je totalno druga priča. To je druga priča jer to zaista može trajati 3 dana. To sam opet rekla, ko bude želeo da ostane, ja ću rado sve to ispričati, ali evo to sam morala prosto da se nadovežem jer sam skoro pročitala neke stravične stvari, znači nije mi dobro. To je ipak, sa tim se zaista ne igramo. Znači, ne fotografišemo, mislim, ne znam, zgrade, ulicu i ostalo ovde, zato kažem, nenormalna odgovornost i vraćam se na ono, slatke su nam bebe. Slatke su nam bebe, ali mi znamo šta radimo iza svega toga, debelo. Eto. A druga, Marija, si imala nekad problem da si ostala bez fotografije? Ne, nisam. Bez baterije, da. I to jeste, suprug trčao jednom, ne znam kako sam krenula s nekom polu praznom, jedva samo što nije umrla, ja počinjem nešto sporo, nikako da okine šta, ja vidim baterija, umrla jadna. I onda je on trčao, Juri, ali to je bilo jednom samo, ali ništa tog tipa, stvarno nisam, ali stvarno svaki put uveče pred fotografisanje, osim pripreme, naravno sve za bebicu, pakovanje stvari, ja uvek isto to, sama sa sobom, sačekaj, 2 kartice stavila, puna, ispraznila bateriju, napunila, zamenila i to je to. I onda to stvarno, posle toga više nema šanse da se ponovi, jer to je stvarno užas. Odeš tamo i šta radiš. Ja sam, na primjer, to rešila, jer naravno desilo mi se, na primjer, dok sam slikala na filmu, mnogo sam imala veći strah, zato što kakav će biti film kad se razvije. Tu imaš moment da li je film dobar i da li će biti dobar razvijač, da li neće da ga osvetle. Mislim, ima raznih, da kažemo, gde može da bude oštećen film. Posle kad sam krenula na fotografisanje digitalnim fotoaparatom, ja sam imala naravno problem da mi je kartica pukla i da sam ostala bez svih fotografija. I tada, kada radim neka bitna snimanja, uvek nosim minimum 2 kartice, malo na jednu, pa promenim karticu, pa malo na drugu. Jer ne znam šta da se desi da 2 kartice puknu u isto vreme. Imala sam i sreće da mi se uvek uspem da povratim sve fotografije, ali kažem, znam da se kolegama svašta dešavalo i da jednostavno postoji svašta. Mislim, sve može da se desi. Sve. Sad kad drugačiji su standardi, što je Marija pomenula u Grčkoj, ipak Evropska unija je to, drugačiji kod nas. Ono što je meni zanimljivo, mislim, obe pratim, da kažem, od prvih koraka, što imate svoj pečat. Ja kad gledam fotografije, ja mogu, mislim, eto, kao obe fotografije šte bebe, sad ću pustiti, malo prije sam pustila od Marije iz Grčke, sad ću pustiti od Marije iz Beograda fotografije,
obe imate, da kažemo, svoj stil. Ali koliko pratite druge fotografije? Koliko kopirate? Da li kopirate ili radite nešto slično? Da li vam to služi kao inspiracija? A koliko smišljate nešto svoje? Ajdemo, Marija. Beograd. Pa, ne mogu da kažem da kopiram, ali učimo svi od istih fotografa. Gde sad imaš tačno kako se određene poze izvode da bi ti dobio stvarno tu na krajnju fotografiju kako treba da izgleda. Tako da sam učila kako se beba smešta u te poze. A sad sve ovo okolo, ti uvek sam nešto dodatno improvizuješ, ali ne može da kažem ni da ne izgleda sve, da ne liči jedno na drugo, ne znam. Ovo je baš staro, ovdje sam vežbala, ovo su drugarici na deca. Tako da, otkud znam, ono kažem, poze te neke, tačno učiš kako sad recimo ova poza da beba, da ti njoj lepo vidiš lice, ima sad tu hiljadu situacije, ali ovo je sad nije ništa, to je prosto se desilo ovako fotografija, ona je zemnula i ovo isto. Ali sad otkud znam, ja ne znam, mi kažem, gledam kako poze, gledam kako se neke stvari rade, ovo sad ostalo sve ti sam na licu mesta smišaš boje, dekoraciju i ostalo. Da. Ali postoje neki, nekako svi, čini mi se, težimo istom tipu fotografisanja, pa malo još nešto svoje dodaš. To je prosto, to ne možeš ti to nešto novo da izmisliš. Postoje neka pravila kako se neke stvari rade i onda to, a ovo ostalo to improvizuješ sam. Da. Onda mi se čini da svi nekako težimo tom sličnom stilu i fazonu, kako nas oni uče, jel? Pa da, ali mi kažem, ono, ja kažem, pratim vas dve, pratim još, imam još nekoliko učenica koje se bave time i mislim da mi poređete ovako fotografije, mogla bih da kažem koje su čije. Tako da, ma koliko pratile, mislim da ste obe izgradile svoj stil. I što se tiče potpuno, mislim, ono, mogli smo da vidimo, ponovo ću pustiti i fotografije, vratit ću od jedne i od druge, da mislim da jednostavno i fabrikanti obrate pažnju na fotografije, da li postoji razlika ili ne. Imate i drugačije obrade i obrada vam je drugačija. I makoliko te poze bile iste, fotografije su različite. Mislim da dosta toga vidi se vaša priprema što se tiče pozadine, što se tiče svih tih rekvizita i svega toga. Evo, pustit ću još jednom tvoje da se vide. Samo sekundu. Jer ja, na primjer, sad, pošto znam od početka, čak sam ono na nekom od prvih snimanja i bila sa tobom. Da, evo, su malo mutnjikave, jel? Ili mi se čini? Nisu. Zbog zuma, tačno video. Dok je video. Malo zamuti. Može da bude i zbog neta i zbog svega. Da. Ali, generalno, pošto pratim, kažem, bebe, tvoje zadnjih koliko godina, i vidim i tvoj napredak, i tačno vidim i kad si nešto novo uvela, i dalje što se tiče Photoshopa ili nekih drugih nijansi, ali mnogo, da kažem, iste poze i ti, Marija, hvatate, potpuno su vam drugačije fotografije. Ona ima dosta, kod druge Marije se dosta vidi to što je ona studirala slikarstvo i dosta se vidi istorija umjetnosti, a kod tebe se dosta vide emocije. Ono. Tako da bih, na primjer, kao da kažem onako sirovo, ako bih razlikovala fotografije, onda kod... Oni mali imaju po dve nedelje, majko moje. Da, jesu. Vidite kako mala. Meni je fascinantno da si sve ove slike zaista uradila bez studija. Fantastično, bravo. Ovo je jako teško. Ne znam. Kao prvo, nikad ne znaš gdje ulaziš i kako sve će imati. Znaš, to je naporno. Ja sam nekako pripremljena unapred, znam tačno. Aha, podešavanja na aparatu za sobu gdje mi je prirodno svetlo, aha, uglavnom mi je to. A u prostoriji koja mi je, gdje mi nije prirodno svetlo, znači, totalno druga podešavanja, ali nevjerovatno mi je da, znači, kako ti u stvari, na primjer,
kako, na primjer, ako dođeš u jedan prostor gde je, ne znam, prozor visoko ili daleko ili prosto nemaju prilaz nekom... nosiš, je li tako, dodatno svetlo, je li tako? Da, posljednjih par mjeseci nosim, ali sam radila stalno s prirodnim. Pa ništa, ono, povećavala sam ISO, ali opet se nerviram, nekako dođem pa vidim, ok, na kraju to stvarno bude, nije, ne bude uopšte tako loše. Ja stvarno više volim prirodno. Ili te neki ogroman soft box, jer što je on veći, svetlo je mekše. Mada mi je iskreno tu čudno, kad isto radi blic, bebica me gleda, meni ono kad blic, ono navodno sad kažu nešto, ti vidim da oni umerite što radi fotografiju i bebica od par dana i ti verovatno. Da. Taj blic sa tim isto, bez obzira što je mekše svetlo, meni taj blic kad škljotne, ona spava, mene to iskreno nervira, ali ja nemam neko rješenje. Da. Ti rade tako i studio. Vidi ovako, znači bebama to generalno ne škodi, ali normalno da ga osete. Ono što je svakako, ne znam sad, zavisnosti koliko je velika beba, ukoliko je znači tu do 10 dana, one spavaju prvih 10 dana do 20 sati, znači u naravno nekim intervalima od 3-4 sata, i u tom momentu ako mi uhvatimo moment gde su oni u deep sleep, znači ono onom dubokom snu, to je fantastično, jer ono deep, ruka pada ovako, mislim, radi što hoćeš. Ali ukoliko su malo stariji, njima apsolutno novi mirisi, prisustvo nove osobe, oni sve, apsolutno sve to osete, da ne kažem da uđu ovde, i ovo je apsolutno totalno novi prostor za njih, svetlo, osvjetljenje, pogotovo roditelji malo nervozni, to se momentalno prenosi na bebu, i u stvari na početku prva stvar o kojem treba da se misli su roditelji, da su oni srećni, da se ugoste onako fino kako treba, da se sa njima časka kao što i radiš, i onda to je, ja ne znam, jedino tako se izlazi na kraj sa svim tim, jer malo veće bebe apsolutno sve osjećaju, i čak i ako je, ja ne znam, čuju klik sa fotoaparata, znači, neverovatno je koliko brzo mora da se sve desi, znači fotografisanje kao fotografisanje je jako, jako brzo, ali dok ih ti smestiš, pogotovo ako se oni pomeraju, pomere se tako da totalno okrenu glavu, a svetlo mi sa totalno druge strane, na primer. Znači, nema tu neke ispravke, već gledaš od fotografija koje si napravio, da tako kažem, da li možeš nešto da iskoristiš u smislu, ok, u post-editingu ili u bilo kako drugačije, ili to je što je. I nije lako, znači svaka tiča, majke mi, ne znam, to bi mi bio dodatni problem da moram da mislim i o tome kako je svetlo kod nekog, brate, znači, ja svaki put, što treba, ja mi pa još i o tome, znači strašno. Ali svaki put tako odem i onda razmišljam, većina ljudi ima sličan stan, dnevnu sobu, nekako ću se snaći tu već, nekako sam taj deo, volela bih da je drugačije, ali i tu se snađem. E sad, tu mogu da budu jedna baka i druga baka, da vire, da gledaju. To su sve, da kažem, otežavajuće okolnosti. Stvarno jesu. Kada ja sve to, ono što sam učila, gledam i ja zamišljam da ću ja sutradan tako. Ja dođem, kockica, stan, sobica, ja bukvalno ovako stojim. Jedna baka, što sad tako noge dodaju, pitaju. Ali uglavnom su okej. Okay. I onda ja baku to isto, ništa se brinete. Znam da vama rekao, ovo deluje strašno, ali nije ništa strašno. Beba stvarno spava, komirana. Ali bilo je razne situacije. Bilo je svega. Ali ja nekako to malo pričam. Onda se bakica na kraju isto slike, jer imamo obavezno vi na kraju se fotografišete, smeju se, sreće, svi. Ali je to stvarno nešto što se ipak istrpi. Ja bih voljela da uđem, dajte mi samo bebu. Roditelji, mami su uvek uglavnom divne, tate tu pojave se, dobri su, okej. Okay. Baticovi, stariji, braće, sestri, isto sve okej. Okay. Kućni ljubimci, također sve to, nije ništa tako strašno, ali jeste, na kraju izađem umorna. Zato što em pričaš sa svime, onako dodatno otežavajući su okolnosti. Bebica čim mi zakmeči, zaplače, dok ja nju, ja kažem, ne plašim se, taj deo mi nije ništa strašan, ali ljudi gledaju, reaguju, pa im je onako bude, verovatno nešto to tako deluje strašno, ali meni je okej. Okay. Meni su prve bebe bile blizanci, star skoro 2 mjeseca, u stanu, ali je bilo, sećam se, fantastično svetlo od moje prijateljice bebe, i slikala sam ih dobro, zato što su bile malo ranije rođene. Znam da mi je bilo okej, sad imala sam dodatno svetlo, ali imala je ogroman prozor, i to jako, jako je pomoglo celoj situaciji.
ali ako je nešto manje i tako, to je baš problem misliti o svetlu i o tome kako ćete sklupčati bebu, previti bebu, smiriti mamu, izbaciti tatu iz, iz sobe i tako. Evo, je već pomenjala kako ćemo namestiti bebu. Vidjela sam i pitanje sada, pošto dok ste pričali, ja sam pratila malo pitanja da vidim. Aha. Imamo pitanje kako namestiti, kako ste učile da nameštate bebe. Nešto, Marija je pomenula, sad ja kažem Marija, ono obe Marija, pomenula razni tutorijali, ali kako prvi taj susret sa bebom, prvi dodir i kako doći do toga da se ne plašimo bebe. Kako ste naučili? Prvo Marija Milošević. Pa ja ne znam, ja nisam nikad učila da se ne plašim bebe, to stvarno nisam. Ili to meni nekako onako stvarno mi urođena, to da kažem možda tako im taj neki majčinski instinkt. I nevezano i pre nego što sam dete svoju rodila, nije mi to uopšte nikako bio, ništa mi to nije strah. I to je to, a što se tiče samih poza omotavanja, to se sve preko časova sam učila. Uglavnom, pošto tu ima recimo nekih 7, 8 do 10 načina kako se bebe omotava i kako se radi te poze, taj deo, tako da je to to, nije, nisam se plašila, od starta se stvarno nisam. Nekako stavim ko onako mali su oni, to je stvarno, uglavnom kad su tako mali, prije dve nedelje oni spavaju, tegle se, nešto, to je, meni lično ništa, ništa meni je to strašno, bilo nikad. Druga Marija? Ja sam isto tako, znači, prvo sam morala, kažem, uvek se opet ograđujem lično mene i Grčka i tako to, neke stvari koje sam morala da odredim i morala sam da imam razne sertifikate i tako. Prvo sam, znači, morala da završim tu prvu pomoć za bebe. E sad, tu neke stvari, znači, nije samo ukoliko pozli bebi i tako, prošla sam kompletan kurs bitan kako hvataš bebu, gde je hvataš, vidjet ćete verovatno ako pratite na nekim fotografijama da su bebe negde, ukoliko nije previše obrađena fotografija ili ukoliko nije dobro obrađena fotografija, također može da se vidi da zapravo to, zbog toga i prolazi obrada. Naprimjer, nogice bebi budu onako malo plavo ljubičaste. Iz razloga u zavisnosti u kojoj pozi se nalazi, to je apsolutno normalno jer bebe u tom periodu znači nemaju cirkulaciju kao starija deca ili starija bebe ili odrasli naravno. Morala sam da naučim naravno gde se, kako se, za koje kosti se hvata beba kada se, znači ne možemo, oni su, kao prvo beba se rađa sa 300 kosti, to ne znam da li znate, 206 imamo mi, znači gde su nestale sve te kosti, što kažem. Prosto moramo neku teoriju da znamo. Znači, odakle ćete vi doći do samostalnih nadogradnji za svoj posao, to je već na svakom od nas. Ja sam prošla ovaj kurs, pa sam prošla još jedan drugi kurs, baš konkretno za bebe, ali dosta toga naravno može da se nađe i online. Ima jako puno tutoriala, ima jako puno načina kako uviti bebu, ali prosto svaki od tih načina mora se znati koliko je stara beba i da li uopšte može da uđe u i da se sklupča tako kako vi hoćete. Znači, u zavisnosti šta ljudi žele. Znači, kada mi neko dođe u studio, pokaže mi par slika ili mojih ili tuđih, ako su tuđi, ja kažem, pa vidite ovako, ako je dete od 2 mjeseca, nažalost, u pozu ne možemo uraditi. Zašto? Zato što bebi više to nije u prirodnom položaju. Znači, mi šta u stvari pokušavamo da uradimo sa ovim uvijanjem je to da u momentu kada oni dođu, a imaju 4, 5, 7, 10 dana, oni još uvijek imaju jako razvijene reflekse. I ukoliko ih razgolitimo, da tako kažem, vjerovatno ste videli da oni, znači, onako šire ruke, bukvalno to su refleksi, da bismo to nekako su uzbili da bi došli do glavice, do momenta, do detalja koje zapravo roditelj želi da vidi i da se seća na tim fotografijama. Zbog toga su nastala sva ta silna uvijanja i svako posebno uvijanje koje postoji
ime za svako uvijanje od tih. Da. Na koji način se uvija, to mora da se prati malo i sopstvenim senzibilitetom, znači moraš pratiti kako se beba ophodi i prema tebi, da nije u grču, ako spava onda ti je sasvim sve jedno, ali u svakom slučaju neke poze nakon dve nedelje apsolutno ne mogu da se dese, zato što, kao što sam rekao, mi pokušavamo da imitiramo tim uvijanjem pozu deteta u samom stomaku, samoj materici majke, tako, znači podizanjem nogu, sklupčanjem ruku, moramo znati kako teče krv, znači ne smemo previše stisnuti, ne smemo previše popustiti jer će izleteti, mora tačno da se zna transitioning, znači kako se prelazi iz jedne poze u drugu, zašto je ovo prva poza, a ne peta, naravno sve to je teorija. Ono što kada dođe beba, u tom momentu mi možemo vidimo šta može da se desi. Naša stvar je, znači, kako smo mi navikli ili šta je nama lepše, bolje, lakše, od kojih poza krećemo i da vidimo šta može tu da se desi zapravo. Iskreno ja koristim 3-4 poze, znači za vidi, meni je sve to slatko, isto tako. Znači, kad pogledam, ok, probala sam i znači, uvijala sam, kao prvo treba da imate jednu lutku na kojoj treba, koje možete vežbati. Zašto? Zato što gomila tih uvijanja izgleda lako, a nije. Morate imati dobru rutinu i znati na pamet svaki pokret, jer vam je brzina izuzetno i bitna. Jer ako dete se razgoliti, ono se i probudi. Znači, tu ima trilion stvari na koje treba da vodite račune i da pazite. To već možete dosta toga da čitate. Znači, i o tome može i čitanje, ne mora čak ni neki YouTube video. Nažalost, oni vide koji su dobri, su skupi. Jel tako? Znači, to je program koji mora da se plati. Zato sam i rekla, uvek uložite u svoje znanje. Za mene, prvenstveno, ovo, početni kurs, napredni kurs, dokle god možete da idete, uložite u sebe u ovom delu da ne biste imali problema dok, recimo, hoću da slikam bebu, da razmišljam o tome, znači šta će mi se desiti sa svetlom i desi se milion puta da se menja svetlost, znači milion i jedan put. I prosto tu je ta rutina menjanja, treba da poznajete svoj aparat u maksimumu, znači tu postoje tutoriali. Ja ne predlažem tutoriale online iz razloga što sam prošla stvari koje sam prošla i kada sam videla na prvoj pomoći za bebe šta se može se desiti, to mi je onako kliknulo, jer iskreno da sam znala šta sve treba da prođem u samom startu, možda nikad ne bi ni počela ovaj posao. I ja mislim da se tako poslovi i kreću. Znači, moramo imati taj neki unutrašnju želju, boost da nas gurne, da pokrenemo. Naravno da je meni Aleksandra posle prvog kursa rekla, bar eti ovo nemoš šta, ti u životu ne bi nastavila ovo da radim. I milion i jedan put sam je pitala, jel mogu, da li mogu, da li ne mogu. Ali u neke stvari možemo da nađemo online, a u neke stvari prosto probajte samostalno da nađete u vašoj okolini ili prosto da vežbate na bebama koje poznajete. Znači, da li će to biti neko iz vaše okoline, vaše porodice, tu je onako, mislim da vam je dovoljno 5-6 beba da onako, da sami uvijete, naravno, pre toga na nekoj lutki da vežbate. To je super stvar. Ta lutka, to je meni kasno stiglo u celu priču, ali je dosta pomoglo kasnije. Znači, dodatni tutoriali, kada već imate iskustva sa bebama, su super. Znači, to je onda prava stvar. Znači, tu već onda znate osnovne stvari. Kada znamo osnovnu stvar, znači ono kako podešavam, jeli, i fotoaparat, to ti onda isto. Pa bukvalno, znači taj neko prvo ulaganje u sebe, ako imate mogućnosti, iskreno trebalo bi malo to više da se, i prosto same bebe treba naučiti, znači šta je novorođenče, zbog čega ima 300 kostiju, a ne 206, koliko imamo mi, tako, znači postoje neke stvari koje moramo da znamo, a to je gomila stvari, kao i u svakom poslu, znači svaki posao se širi, granice stavljamo mi, ovo je beskonačni biznis, nema kraj ukoliko ne želite da ima kraj, i meni ovo nikada neće postati dosadno, jer u svakom momentu se idemo napred i napred i napred,
sa decom i bebama, ono, ponovo se vraćam to zašto sam se opredelila za to, zato što to, tu prosto, ok, i teško je, ali oni su, oni su pogotovo deca, su jako iskreni, znači tu nema nekog, neke laži. Htjela bih samo da se nadoži sad na sve ovo. Novogodišnja scena, malo pre si rekla, meni je to bilo fantastično. Prva ideja kako sam u stvari krenula ceo biznis je ta da sam želela da povežem 2D sa 3D, znači taj neki backdrop sa, sa svim što se dešava napred. I posle prvog tog photoshoota zvala me jedna mama, ushićena, rekla je, jaoj, pa moje dete je toliko srećno, kaže, kada je stigla kući, tati rekla, mama, tata, pa mi smo bili u kući Deda Mraza. Znači, to je taj osjećaj, to je nešto što meni svakog dana daje, hoću i želim, i to je to što zaista želim, da ta deca budu sretni. Želim da, ta, da ti roditelji imaju fotografije za ceo život. To je nešto što, što taj moment od prvih 7 dana ne menja apsolutno ništa drugo, jer dete u prvih 7 dana će porasti mnogo, znači u tih prvih 7 dana je toliko malo, i pogotovo ako se fotografiše sa rukom tate ili mame, nakon 2 nedelje ta, ta ruka će biti veća. Znači, to je taj moment u bebama, u novorođenčadima, što je recimo meni dalo, ok, to želim da radim i to je to. A ovaj, eto, neću da širim još tu možda, mi se ne mogu, nastavila bi još 3 dana, majke mi, nema kraja. Pitanje, koliko beba ste isfotografisale pre nego što ste krenule da naplaćujete? Pre nego što ste krenule, mislim, od, da kažemo, prve, prvog, nije plate, nego prvog honorara. Ajde. Ja sam 7, mislim da sam 7. Ja ne znam iskreno, ali mogu, ne znam, dosta, jednu godinu i po sam sigurno vežbala, ali ne mogu sad uopšte da se setim sad tog perioda, ne znam. Ja znam, ali, ja znam koliko si samo, ja mislim da si preko 10 iz fabrike samo isfotografala. A jesam, to sam sigurno preko 10, da. Da. Mislim, to je ono što ja znam dok si, da kažemo, dok si još ono, prvo kad si kretala i sve to, dok nisi krenula da naplaćaš i da, da, ono, da radiš. Skoro 3 godine ima, da, u martu će biti skoro 3 godine ili 2,5, kako beše, kako sam počela da radim i ono, javila se, prijavila firmu i ostalo. Da, dobro. Ajde sad da pređemo na pitanja, zato što ima dosta pitanja. Neke stvari smo pomenuli, ali ajde da odgovorimo na postavljena pitanja. Ovako. Nešto sam i pitala. Dobro. Šta sve podrazumeva studio za fotkanje beba? Koja je rasveta, oprema i tako dalje? Hoće Marija? Ja znam, Marija. Ja znam teoretski, ali ja znam kako ću ja uskoro, nadam se. Da. Šta sve treba? Mm-hmm. Od opreme? Da. Ajde ovako da vidimo šta ti je ono, ja znam, ajde, šta je bitno, koji je, na primjer, objektiv bitan, koji je vama omiljeni objektiv za slike? Ja imam 28-70, trenutno se služim Sonyjem Alpha 7 dvojkom, imam i trojku, ali je još uvijek nisam pustila u funkciju. Ove, za sad mi je apsolutno ovo ok i znate kako, tražila, mislim, htjela sam da probam da promenim i objektiv, ali pošto ne fotografišem samo bebe, meni ovaj objektiv dosta je ok to, zato što ovaj, za slikanje, za peg, na primjer, neka 50-ica bi bila super, jeste super, ovaj, možda za fotografisanje beba, ali ovo je meni za malo širu sliku nešto što mi treba. Tako da zbog razloga koristim ovo. Koji je nedostatak tog objektiva? Ono što se uvijek mučimo, gde dođemo... Da, neka oštrina, ima tu puno toga, zavisi, mislim, iskreno, sad ću ti kažem najiskrenije. I to je prva stvar, čini mi se, koju si mi rekla vezano za fotoaparate. Uzmi jedan, zaradi, pa kupi više. S obzirom da, kao što kažem, ja sam ovdje pokrenula jeli, posao, biznis, jel tako sve zajedno, gledajući koliko sam uložila u kompletan biznis,
i koliko naplaćujem svoje fotografije, za sada apsolutno ne želim da ulažem u bilo šta drugo tog tipa. Tako da jednom ili ako se desi da budem slikala na nekom drugom mestu gdje su cene možda malo drugačije, sigurno bih uložila u i bolji aparat i bolje objektive i jedno i drugo. Za sada sam apsolutno srećna sa ovim. E sada, svetla koja, studijska svetla, znači koja koristim i to je... Kineska. To je isto je, to je sve newer. To je, znači, kao Godox, zapravo ista fabrika ga i pravi i... Šta znam, za početak realno ti ne treba ništa osim fotoaparat. Znači, to Marija najbolje zna. A za studio je neka druga priča. Tu je, zavisi gde si, zavisi koliko ćeš naplatiti fotografije, zavisi puno toga. Zavisi koliko je soba u kojoj fotografišeš, jer ne treba uzeti prejaku rasvetu, tako je soba mala. Tako da ima tu mnogo, mislim, mnogo faktora. Da vidimo šta Marija koristi. Ja koristim Nikon D750 i prvi objektiv koji sam kupila je 85-ica, što je omašaj, ali odličan za portrete. Kad radim ono krupan kadar sa mamom, bebom, odličan je. Onda sam uzela 50-icu i njega najčešće koristim i Sigma 35 Art, to sam uzela i on je odličan onako za... onako dalje, neke scene kad uzimam samo bebicu, korpi i ostatak. Ali najčešće koristim 50-icu i 85-icu za taj krupan kadar porodicu kad radim. I svi ti objektivi su 1.8 sa blendom. Da. Tako. Što ti omogućava solidno svetla. Jeste. Ja uglavnom idem 2.8 nekad, 2.5, ali retko, uglavnom 2.8 za bebice kad radim. I svetlo, ali onako ne efekat blurovanje, to mi isto odlično za... kako je u korpi ili za fotografisanje s roditeljima, isto. 3.2 uglavnom kad radim porodicu. 3.5 tako, maksimum. Da. Imam softbox isto i njega sam nosila jednom, ali to je jednom. To je neizvodljivo ogromanje. To je stvarno, ne baš nije onako uopšte, osim za studio. Tako da koristim ili neku beli dodatni kišobran u posljednje vreme ili mali softbox. Ali treba što veći softbox, što mekše svetlo, to znači mnogo. Da, to je sa blicem ili rasvetom? Blic glava velika, da. Da, ono što bih ja rekla da blic može super da nam posluži u nekim situacijama u ovakvim u kojima se Marija uglavnom nalazi, zato što je to uglavnom mali prostor. Uh-huh. I da. Onda rasveta koja je jaka, onda ništa ne može da nam pomogne. Da, jasno. A zilberica? Dugo sam je koristila dok sam radila s prirodnim. Pa jesam i stavim ili mi neko drži ili naslanim. Dugo sam išla i sama pa sam jedno vreme onda vodila tako razne neke dobrovoljce sa mnom. Dugo je išao moj muž sa mnom. Tako da on držao, ali ne koristim, sad više ne. Sad više. Ako ne radim s prirodnim, ne koristim, da. Uh-huh. A koliki kofer, to je ovo za tebe, Marija, koliki kofer stvari nosiš sa sobom na fotkanje? Super. Veliki. Nosim, uglavnom mi stane sve nosim. Nosila sam u početku i više. Nosila sam onaj bean bag. Pa onda spakujem jednu korpicu, jedan krevetić i ostalo sve onako stane u neki kofer i to je to. Sada uglavnom onu veliku IKEA torbu stavim sve. Ne nosim više taj bean bag, pošto stvarno nekako nemam snage. U tom smislu da vučem, jer sam naravno naučila da improvizujem, umjesto beanbaga uzmem, ako imaju neki kauč, to su poze beanbagi, onaj kao ogroman, kao lazy bag, samo malo onako tvrđi, poze gdje beba spava, gdje se onako podlakti ispod kao ruke ispod brade, i onda ja uzmem improvizujem svoje posljednje fotografije, vidim, ok, svetlo mogu ili prirodno ili dodatno, na kauču bukvalno raširim to svoje i improvizujem. I onda sam shvatila, kad sam to prvi put uspela, ne mogu da vučem, teglim na lift, ona ne mogu. Nosim krevetić, nosim korpicu, nekoliko pozadina tih parketa i to je to. Također isto, ako nema mesta da raširim pozadinu iza roditelja, to bude neko kao platno jednobojno, ok, onda ih stavim na kauču sede, pa ja to posle malo nešto izmenim ili rasklonim u te jastučiće. Bukvalno improvizacija sad. Tako sam sad u tom stanju. Improvizacije. Koliko setova tema imate po slikanju jedne bebe i da li to podrazumeva i slikanje sa ostatkom porodice ili to razdvajate?
Hoće Marija? Ajde, Marija. Može, pa to sve zavisi od paketa. Na primjer, ja imam jedan paket koji je samo 10 fotografija, a u tom slučaju, znači, ne radim, radim samo na tom krevetu koji je kao, na primjer, taj bean bag, tako bih rekla. U tom slučaju nemam ostalih scenografija i ovaj, ukoliko se odluče za neki drugi paket, u tom slučaju zavisi od koliko fotografija žele. Znači, ukoliko mogu da, da izvučem kompoziciju ili, ili galeriju ovaj, na jednu, znači, ali uglavnom ako mi unapred kažu želimo paket od 20 slika ili paket od 30 slika, u tom slučaju naravno moram da popunim galeriju i onda u tom slučaju stavljam i ovaj, ostale scenografije. A ukoliko naravno imaju i dodatno brata ili sestru koji će fotografisati ili porodice ili ovaj, zapravo roditelji, u tom slučaju opet, kažem, ako je recimo taj mali paket, onda se ovaj, onda mi na vreme im kažem da prosto manje će slika imati od bebe. A, i uglavnom se u tom slučaju odlučuju za veći paket, znači za više slika. Dobro, Marija, kako tebe? Pa ja obično radim neke 3-4 promene, garderobica, poze, znači korpica, krevetić i recimo na krevetu. I moja dva paketa imam, oba podrazumevaju kao uvek da se rade i roditelji, se fotografišu, ja čak naravno i bake i dede ko se tu sad već nađe, uglavnom su roditelji i vrati sestra ako su tu stariji. Obavezno, to mi paket podrazumeva, oba pakete koje imam. Meni se samo razlikuju paketi, oba su čak i po broju fotografije isti, ali razlikuju se da li radimo fotografije i kanvas platno ili fotobook. To je razlika i u ceni, a broj fotografije stavim da su oba iste. Dobro. Ovo o samom nameštenju beba smo pričali. A koliko se traži da se bebi sredi lice, skinu nepravilnosti, ispravi ten ili više vole da bude onako kako je? Koliko vi tu, koliko slušate roditelje, koliko radite po svome? To ću ja da dodam ovako. Ukoliko se roditelji, na primjer, evo da kažem, ukoliko se roditelji ne izjašnjavaju, pre toga radim ono što ja hoću. Znači, obradim slike i pokažem im to. A ukoliko žele, zato što, na primjer, ako su baš, baš novorođenče, često se vidi, znači, da je kožica, da se jako peruta. U tom slučaju to je nešto što prolazi nakon nedelju dana, na primjer. Mislim, to je onda glupo da, da za ceo život imaju to. Ok, ako neko želi baš iz tog perioda da se toga seća, onda to zadržimo. Znači, to uglavnom, ovaj, to je u dogovoru sa roditeljima. Naravno, pitam i ovaj, objasnim, čak i mi pokažem. Oni, oni već vide na, na, na mom profilu koliko ili na website koliko imam različitih beba i tako, pa izaberu ili kažu, pošto su i različiti senzibiliteti, znači fotografija, da tako kažem. Neke su ovaj, onako malo umetničkije, jeli? A neke su prirodnije, jer ja se baziram dosta toga, pošto mi je editing, dosta dugo se bavim time. Nešto smatram da, da slika fotografija, pogotovo beba, to mora da prođe. Znači, ja, ja to nekako upoređujem. Slušala sam što ste pričale na prethodnom sastanku Aleksandra ovaj, i sa tvojom prethodnom sagovoricom. Tako je, tako je, tako je. E, savršeno je to, moj tata se bavio i deda se bavio fotografijom i savršeno mi je to ok, stari tip i stari način fotografisanja. Ipak smo sad u nekom, moje mišljenje je, opet se ovaj, ograđujem na, na sve što kažem, znači s obzirom da smo u, u vremenu gde je tehnologija ovakva kakva jeste i da se služimo aparatima kakvi jesu danas, ja to nekako upoređujem, jer često mi često, ne često, ali se desilo da neko od ovaj, klijenata koji su došli da traže, znači, odaberu jedan paket, pa onda kao posle, a možeš da nam daš te neobrađene, nema veze, ne možeš uopće da obrađuješ i tako. E, jednom sam uporedila, bukvalno, stari tip fotografije. Znate kako, ranije je bilo, ok, izvadimo film i imamo onu traku, je li tako? Pa je zalepimo za ne znam, prozor, jel tako, i biramo, možda bi mogla ovu ili onu. Ali bile su i kontakopije, gde imamo male fotografije, gde uradimo... Da, onaj minijaturu. Pa reko, jedino tako da dam, znači, mislim, meni to nije jasno, ja moram da obradim fotografiju, a neobrađene nikad ne dajem.
i ovaj, tu se tu dosta, mislim, od kropovanja preko, mislim, menjanja tako svega i svačega, mislim, što u editingu može da se desi. Ovaj, jedino sa tim nekako upoređujem da prosto rani, kao, znači ako sada želite da vam dam takvu sliku, to je kao kada bismo vam ranije dali prosto eto samo taj jedan film, pa vi gledajte to na prozoru, mislim, nije mi jasno. Tako da ja sam onaj, vučem ovu stranu ka editingu, tako da, ovo je, moram malo. Da, isto. I ti isto. Pa isto, da, ali uglavnom, mislim, radim stvarno svaki put obradu lica, bude bebice koje imaju jače bubuljice, pa onda mama onako zabrinuta, joj, pojavila mi se jutros, baš moj buknulo lice, meni to sve okej, naravno da skinem, stvarno je lepša fotografija ako se već radi kao umetnička, sad te bubuljiči se da tu ostanu, ništa, šta si dobio efekt, što bi to bilo tako. Ali uglavnom su čiste lice, onako bude lepo sve, da. A koliko vremena provodite u editingu? Pa ja sam poprilično navežbala, pre to trajalo danima, mada sam ja to stvarno, ja nemam svaki dan onako i dalje i sada je danas, nemam radno vrijeme da kažem, e danas, 8 sati, ja samo klikćem, ja to zovem inače klikćem, tako moja deca, šta ti radi mama, oni kažu, mama klikće, to je znači da mama radi s bebicama. Skinam bebicama po buljice, kaže Olga. Tako da nemam to, ja bukvalno sednem, uradim kad mi se radi sad, dva, pa pauza, ali kad imam onako, kad juri da završim to, može to za jedno dan, dva, onako kad baš par sati spojim, da ide brzo, da. Ali nemam, stvarno nemam nekako mi sad tako sve i dalje, sve tako, kad sednem, kad mi se radi, sednem uveče, odradim par fotografija, pa pauza, nekad više, nekad manje, ali gledam da završim ljudima za dan, dva to, da ne čekaju previše. Apsolutno, apsolutno, tako i kod mene. Naravno, mislim, s obzirom da imamo im dečicu, ja sam sa druge strane full time mama. Tako da, zbog ostalih poslova puno nemoguće, znači da se radi u bilo koje drugo vreme, ali recimo po fotografiji, ako si na to mislila, ne znam, generalno sad zavisi od paketa, jedno je obrađivati 30 slika, drugo obrađivati 10 slika i tako, ali zavisi ako ima baš veći problem sa kožicom i tako, sa tim bubuljičicama. Ja tu volim onako da izdetaljišem i traje mi tako po pola sata, 45 minuta, jedna fotografija sigurno. A sada ću da pustim jednu tvoju fotografiju. Uh-huh. Šta imaš da nam kažeš na temu ove? Ovo je moja prva fotografija. Sad ću da vam kažem, znači to je prvi put da sam radila s digitalnim backdrop, znači to je pozadina koja se kupi, ima na Etsy, ima na možete da je naći svuda, i onda se to uklopi znači u editingu sa pozom koja se već desila, znači ovdje u studiju. Ovo je nešto što generalno ja ne volim raditi. Znači ovaj vrst editinga nije nešto što je meni drago, ali sam želela da ga probam i ovu bebu sam fotografisala pre možda 7-8 mjeseci, a edit sam uradila ovih dana, prošle nedelje, mislim, ne znam, kad sam, skoro sam je i postovala na social media, i tako da, eto, znači, to je nešto što je isto tako popularno u svetu, a što u ovom momentu je jako, jako popularno zbog COVID-a. Znači, šta se dešava sa fotografijama u svetu koji ne mogu da fotografišu. Znači, kao što je u Grčkoj od 5. novembra smo zatvoreni, šta može se desiti, to su preko Zoom aplikacije se čujemo sa roditeljima, sa mamom ili tatom koji su radi da po instrukcijama koje ćemo da im damo, da fotografišu sami bebu, pogotovo ako imaju neki bolji telefon ili fotoaparat, zato što sada i telefoni postoji u RAW modu, da tako kažem, znači onda se ta fotografija pošalje sve elektronski i pomoću takvih nekih backdropova digitalnih može da se isto tako nastavlja, da se zarađuje, što da ne, znači prodajete svoje zdanje. A recite mi, koliko vam znači da tehnički odradite dobru fotografiju? Koliko to igra ulogu da samim fotografisanjem izvučete maksimum? Da li se trudite da izvučete maksimum ili gledate da dobijete na brzini, da čisto odradite pa da se posle bavite editingom? Ne, ja gledam da baš odradim samo fotografisanje. Znači mi mnogo ako je fotografija, sam ulaz odličan. Kad mi nije prebledelo ili kad je svetlo savršeno, to mi posle
bukvalno za par minuta mogu da obradim fotografiju. Nije mi znači, ipak ne znači mi da samo nešto morate stalno da prema svetlu se prilagođavate, da menjate parametre. Isto radim ono manualnom modu kao što si nas učila. Znaš? Da. To mnogi stvarno ne znaju, to se tako deluje, ali ja isto to nisam ni čula nikad, za to stvarno nisam dok nisam krenula. Ali se radi tako. Bilo da je uz prirodno svetlo ili uz rasvetu, radi se manualni mod, par parametara se menja i to je to. Ali meni znači, ja volim da mi nekako bude ulaz kako treba. Ne bude uvek iskreno, retko bude da je nešto van fokusa, to je retko, ali to svetlo, ja i dalje kažem, par onako škljocim, pa na kraju bude to dobro. Sad smo već se navežbali. Ja koristim malo više editinga i to tačno mogu da vidim sa bebama. Može ja pretpostavljam da oštro oko što kažu i neko ko već zna i ko se bavi time. Fotografije beba koje su onako malo škakljivije, ali koje su malo više prošle editing, su definitivno bebe koje su jako puno plakale tokom sessiona, a to sam imala 3 ili 4 put. Znači, to se desi da imala sam bebu od 8 dana koja je imala grčiće, znači desi se i to što je u suštini, kažu, nepisano pravilo je da prve 2 nedelje neće imati, jel tako? Ali, eto, desilo mi se i to da sa 8 dana je ima beba, dečak, imao je nenormalno velike grčeve i to se tačno može i prepoznati kad i kako, jer iz neke mirne poze kada se uspava, znači samo odjednom krene da se da vrišti, znači bukvalno, jer to su, znači to je jedino bol. Ništa drugo ne može da uzurpira bebu tako. Tako da te bebe mi nekako malo više prođu editing iz razloga što session traje do 3 sata, sigurno 3,5 sata s takvim bebama, to je definitivno bilo i 4, ali smo imali i sestru koja se usput fotografisala i roditelj i onda sve to zajedno. To je izašlo na neke 4 sata, ali jako je teško uklopiti dobar kadar, dobro uvijanje bebe, ukoliko je i naravno dobar setting, pogotovo ako se usput promenilo da naišao neki oblak ili izašlo sunce naglo, a beba mi je baš zaspalo, to moje, pa onda ću da fotografišem. Neću da rizikujem, znači moramo imati i neke klikove koji su, da tako kažem, sigurica. I a ostalo, ako uspemo umeđu vremenu da promenimo nešto u toj istoj pozi, super, znači onda uzimamo bolju verziju fotografije. Ali desilo mi se i to, znači da nisam imala iz neke poze koju sam baš želela ili koju baš želeo neko od roditelja, desilo mi se da mora da prođe malo više editinga da bi uspostavila, da bi napravila bolje. Malo pristojno. Da, kažem, pristojno da izgleda, jel pa? Baš tako, da. Ali imate unapred pripremljene poze koje će da se slikaju ili na licu mesta smišljate poze sa bebom? Ja im pripremljeno, pa mora, ne možete na licu mesta to da smislite pakovanje, sve, dogovorim se s roditeljima oko boja, garderobicu, oni već znaju i prate šta imam, uvek je to nešto novo, ali ja se pripremim, da. Pripremim i onda tamo na licu mesta. Ali stvarno, pripremim se, znam kako ću, kojim redosledom ću, kako ću parkete da menjam, to sve u glavi imam. I onda bukvalno neka situacija gde beba sad stvarno se tog momenta ukaki baš u tu pelenu koja mi je prva, u koju sam i prvo umotala u tu maramu. Ja sam to zamislila nekako, to na licu mesta ima situacija gde mora da se improvizuje. Ali uglavnom se pripremi, lakše mnogo da imate sve u glavi kako nekim redosledom kojim idete, da. Meni je to definitivno, znači je... Ne može se bez pripreme, moraš. Znači, to odvajaš i to je jako bitno zbog pripreme garderobice i tih materijala. Znači, bez pripreme moraju biti oprane, ispeglane, pripremljene, boje, naravno u dogovoru sa roditeljima i tako. Znači, to mora biti. A da li vam se desilo nekad da ok, sve pripremite, ali da dobijete inspiraciju da uradite nešto, da dodate nešto, da uradite nešto da drugačije? Uvek je improvizacija na licu mesta. Da, ja uvek, onako isto, bukvalno napravim kostru. Čak mi u posljednje vreme mrzi to, ne mrzi, nego nekako pustim da onako odem, ponesem, smislim otprilike, onako krenem, čak nekad u kolima smislim, čak može ovo, smislim i onda nekako na licu mesta, nekako valjda sad to već znaš šta radiš, pa pustiš malo, ne moraš bukvalno svaki korak kao na početku, eto, meni je tako trenutno sad. Koliko se, da li vam se više javljaju žene dok su trudne
pa zakažu otprilike snimanje kad će biti, ili kad se beba rodi, pa ajmo sad. Kako je? Kako je u Grčkoj, a kako je u Srbiji to? Marija, hoćeš ti? Hoćeš ja da kažem. Ja sarađujem sa jednom klinikom. Koja je i moja velika prednost, da tako kažem, je ja nemam ovdje konkurencije. Znači, ne radi ovaj posao, apsolutno niko ne radi. Mi sad govorimo o gradu koji ima 60.000 stanovnika. Znači, to nije ni veliki broj. Nešto je nestalo. Mm-hmm. Da, Marija se blokirala veze, možda Marija druga da odgovori dok se ne... Da. E pa meni se uglavnom javljaju mame dok su trudne, ali često bude i mama koja kaže bebica ima, kad mi kaže, ne znam, mjesec dana, kada možemo. Ja i onda isto fotografišem koliko imam termina, okej, mi je to, snađem se i sa malo starijim decom njim. Ali uglavnom i najbolje jeste da se mame jave dok su trudne, tamo neki 6. i 7. mjesec, pa se onda okvirno oko termina porođaja ostavi termin za fotografisanje, upišem ih ako se odluče, pošaljem pakete, sve informacije, potvrdi mi da hoće i onda tek nakon porođaja tačan terminu govorimo, javi mi se opet mama, porodila sam se ili ranije ili na vreme, nije ni važnije, uglavnom uvek onako ostim termin. Tako da je to to. Ali ja stvarno, iskreno ne znam koliko Marija radi, ja napravim da to bude par puta mesečno. Maksimum dva puta, dešavalo se dan za danom, ali da to bude dva puta nedeljno, recimo neki maksimum. Ne mogu nekako za sada, još uvek sve to prilagođavam deci ovome, tako da sam za sada nekako s tom brojkom. Ne mogu to više i odmah kad mi krene to nekako štancovanje i komercijala nekada to bude neki broj, onda mi postane nešto naporno. Onda mi to, kao i kad radim foto, photoshop, isto mi je. Kad krene to neki veći broj, onda mi to nije uživanje. Ja volim to, zamišljam kao da slikam, onda sednem pa lagano. Tako da za sada ja držim taj neki broj kao ono, pod kontrolom. A komunikacija? Dešavalo se da kažem da nema termina ili nešto kad stvarno imam neka dešavanja ili sa decom ili to, ili stvarno nema termina onda, a zato je najbolje da se javi na vrijeme dok su trudna, onda ih stvarno upišem i to bude to, ok. Evo imamo i pitanje, dobro ću pitati Mariju, pošto sam mi rekla da se izloguje i uloguje ponovo, očekujem da se vrati. Vezano za uzrast, znači što je beba mlađa? Jeste. Lakše je odraditi. Prve dve nedelje je neko pravilo. I stvarno, tada ako grčeva ima, oni su onako dosta slabi, bebi stvarno uglavnom spavaju iz poze u pozu, bukvalno ih motate, oni su mali, skroz onako klembešeni, mirni. Ako ima, kažem, grčeva, to su onako slabi. Već tamo tri nedelje, mjesec dana, više su budni, reaguju i stvarno kad krenu da plače grčevi, mogu da bude onako, možda bude zahtevnije. Ali imala sam bebe koje mjesec dana prespavaju jedva da imam jednu fotografiju da on gleda recimo fotografiju. Znači opet zavisi od bebe, ali to je neko pravilo. Mm-hmm. Samo kad sam počela da radim, odnosno dok sam još vežbala, i onako nisam sad, za mene je bila i beba od dva mjeseca premalo, ono premalo. Nije mi sad jasno kad dođem niti da ju motam, one noge pravo ispadaju iz kreveca, vire, plaču. Šta da radim, ja vežbam, to su srećom bile uglavnom neke drugarice, ali bilo i nekih drugarica. I onda mi to ništa ne bilo jasno, da sam toj rođaki u Ameriku što radi to, slala sam im fotografije i ona mi kaže, su ti to nekako starije mi deluju bebi ruku, pa male bebice dva mjeseca. Kaže ona, nikako, pravilo za newborn je prve dve nedelje. I ono, šok, iako sam ja tako nešto čitala i teoriju znala, ali stvarno jeste tako. Ako hoćete te neke poze da izvedete, to nema šanse. Dva mjeseca budu divne fotografije, ali beba gleda, nema, krupni su, već smeju se, drugačiji tip. Tako da mi ona onako, kad mi je to rekla, onda sam stvarno gledala na vrijeme javljali. Posle sam mislila kako će se mame javiti. Obično mi se javi dosta kasno. Međutim, nauče, to isto vremenom žene raspitaju se i javi se onda na vrijeme. Ali to mi je bilo u početku, kao šta da radim, onda beba gleda, onda ništa, ja slikam tako nešto, kao bez veze. Ali dobro, ti, i kad si, mislim, ono, sad ću ja da pričam sa tobom, vezam dok se Marija, evo, nešto je internet zablokirao, sad mi je javila svaku minut kad treba da se pojavi. Ja znam da kad si kretala da radiš, samo je jedna žena fotografisala u Beogradu. Jeste, Bojana Madrini, da. Da, samo je ona fotografisala. Mislim da jeste, bila i Smiljka Boško, ona je radila u studiju. I ona i Madrina. Ja nisam ni znala čak da to kod nas postoji, kad sam krenula da kucam, mislim sam da sam nešto prva otkrila. Međutim, vidjela sam Bojana i Smiljka su bile, da. Jeste. Da. Koliko ja znam, koliko se sećam, tako da bilo.
Da, evo, Marija, Marija, sam uključi mikrofon. Vratila se. Evo me. Eto te nazad. Da. Da, samo da se ja vratim gdje smo stali kad si, kad si, kad si, ono, kad smo, koliko unaprijed se zakazuje fotografisanje? Dok je majka trudna ili kad se bebe rodi? Kako... Da, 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 to sam pošla da, to sam pošla pričam. Znači, mene uglavnom zovu iz klinike. I ja već imam, ovaj, dobro, mislim, sad je i ovaj COVID bio, nije da, da sam imala svaki dan neko fotografisanje. Uglavnom, pokušavam, ovdje je jako nezgodno, s obzirom da retko ko iz kuće izlazi pre 40 dana. Znači, beba, uglavnom, veće bebe traže da, da fotografišem, ali uvek kažem na, na vreme da, kako se zove, ovaj... objasnim im prosto da ukoliko želim malo veću bebu da slikam, da, je, da to neće biti to. Znači, ove slike koje vide ovako lepe uvijene bebice, znači da to ne može da se desi sa mnogo velikim bebama, mnogo većim bebama. I ovaj, iz tog razloga, kako se zove, pokušavam da im objasnim da što pre bi trebalo da dođu na fotografisanje. Objašnjam da je to, znači, ta prva nedelja najbolja, znači za mene je neki ideal 7 do 10 dana. Tako da retko imala sam i zakazivanje na, u 9. mjesecu, znači kada uđu u 9. mjesec, pozovu i tako, ali uglavnom me zovu iz klinike. Mm-hmm. Dobro. Jer još uvijek ne znaju, mnogi ne znaju da, kao što sam rekla, ovdje je to tek počelo. Tako da pokušavam da napravim, da ga malo popularizujem, da tako kažem. Dobro. I evo imamo pitanje za kraj. Uh-huh. Smešne nezgode na setovima. Možeš ti imala, možeš ti imala više. Da. Ne, zato, ja ne skidam pelenu, to je interesantno. Kad se bebica u kaki, sad onako, kad, bukvalno dok je umotavam, pa ona više puta se u kaki ništa pauziramo, tu ponovo preslačenje, to, ali to nije ništa posebno sa tatom, recimo kad sam je fotografisala, tata se stvarno onako sredio košulja bela, ja. Baš je ne umotala, onako nije mi ni jasno uopšte kako je to sad sve uspjelo, on drži čovjek, smeje se, ono curi dole, sve curi u ja, mi šok kako, dakle, kroz koju rupu ide, šta se dešava. I to je tako neke situacije gdje ona isto beba kad je preslače pet puta, bukvalno kaki uzastopno, onda svi se smemo, ali ništa nešto posebno, ne znam, drugo ništa. Često dečaci posebno, imamo pozu, uglavnom radim na kraju fotografisanja kad mama i tata ili drže bebicu koja mora biti golišava, gdje se ona onako sklupča skroz kao jajašce, malo ne vidi se ništa. Sakriveno sve i tu se oni moraju razgolititi i onda uglavnom dečaci uvek se upiške. Kao to je to. Ima to šok, meni to normalno ništa. To svakako sve ide na pranje, oni se uvijek izvinjavaju ako to je normalno, obično čim se razgolite. Da, da, da. Kao to je to. To ja sam na stolu za previjanje imala jedino ovaj, situaciju, ali da se upiški dečak, mislim. Ali, ovaj, jer to je jedino što je interesantno, devojčice da se upiške i da direktno na ovaj... Na onaj sto za preslačenje, ali ja ne skidam pelenu. Ne skidam pelenu. Našla sam način da, da jednostavno ušuškam, uvučem i ne skidam pelenu i to mi ja, nekako ovaj, nemam taj problem sa, sa razmišljenjem da li će da se nešto desi. Desi se da bljucnu, ali to je da se desi to sve u post-editingu. E to je recimo gdje je interesantno da, da dosta pomaže editing naravno, znači posle toga, jer te stvari znači nekako, nekako svedeš na super, kao da se nije desilo. Da. Dobro, i evo sad ja da vas pitam, šta biste promenile na kursu? Da ste sad na kursu, šta biste drugačije uradile? Da li ima nešto... Kursu, fabrika? Da, da, da ste kod mene ponovo na početku kursa. Ko što ovdje ima dosta ljudi, neki su završili, neki su i dalje na kursu. Šta biste drugačije uradili? Pa ja iskreno, što se tiče kursa, baš ništa ne bih menjala. Lično ja bih voljela da se sad vratimo nazad, da više fotografišem u tim pauzama između. Jer ja tad stvarno sam nekako, ljudi su divne fotografije donosili sa raznih nekih dešavanja, pa i sa Kalemegdana, ali ja sam valjda tad bila u toj situaciji, deca mala, nisam. Ja bih to, ništa. Što se tiče kursa, ja bukvalno ništa.
ništa mi ne pada na pamet. Stvarno. Ja u uslovima u kojima sam, jedino žalim, ne mogu da bi mi nešto menjala, ali žalim što nismo imali više vremena da budeš tu pored mene, znači da to bude jedan na jedan, onako da ne bude baš sve preko interneta, jer to mi je želja generalno, da budemo više, prosto bude neko pored mene, znači da to su onako ideali, da ti kaže neko, ne tako, okreni aparat ovako, znači sve je to malo drugačije da. Kada smo preko interneta, eto, to žalim, mislim, ali mi je super, naravno, to mi je jedina mogućnost bila u situaciji u kojoj sam sada i u kojoj sam tada bila, nisam imala drugu opciju, tako da je. Nas je sprečila korona, ja sam leto sa isto trebala da dođem iz korone. Da. A sad, ono, kao pre neki dan kad smo se dogovarali oko ovog razgovora, kad sam ti poslala u maju otvaraju, bila je dezinfekcija. Nadamo se. Još uvijek se, nažalost, niko ne zna. Ja sam očekivala da će neka pitanja biti dobro, hoće li otvarati granice, jer me u tog glavnom to pitaju ovako ljudi iz Srbije. Ne znamo još uvijek da li će se otvarati granice. To je onako škakljivo. Evo, još, danas su zatvorili Atinu, skoro celu, ponovo i tako. Tako da ne znam, baš je interesantno da toliko smo blizu, a da je recimo eto u Srbiji sve normalno funkcioniše. Ja se nadam da će i ovdje, tako da eto, nadam se da ćemo se vidjeti na letu. I ja se iskreno nadam. I za kraj, koliko ste srećne u poslu koji trenutno radite? Ja baš mnogo. Ja isto, ovo je. Da, ja baš volim i baš se uopšte nisam pokajala što sam promijenila posao, tako da baš sam prezadovoljna, stvarno. Znači, suma sumarum, sve... Suma sumarum, ako želite, ne odustajte, stvarno, ja ne znam, ne bih ništa menjala. Za mene je ovo vrhunac sreće, znači ja sam kona, ja evo, znači, kad dođeš u neke godine, znaš šta ću, šta nećeš, ja. Da, znaš šta hoćeš i sve ovo sam napravila da bi mogla da radim ovo konačno, tako da... Da. Eto, i u neko skori, da nije bilo korone, verovatno više ni ne bih bilo u turizmu, ali... Eto, moram, izdržat ću još malo. Dobro, evo vidim još jedno pitanje je stiglo za kraj od Jelene. Kolika je cena za 10 fotografija? Hoćete 100 eura. Oko? 100 eura. 100 eura u Katarini. Ali sad ću vam reći, zato što je, samo ću da napravim malu razliku. Naprimjer, pola sata odavde je Solun dvomilionski grad. Znači, ja ga nekako... poredim sa Beogradom, jer Atina je opet ludnica tamo, tek je totalno druga priča. Ovde su paketi dosta, dosta drugačiji. I sa kolegama ja kažem, nemam ni problem da o tome pričam. Mislim, to je nešto što sam ti prvo i rekla. Apsolutno, ako neko želi da pita i cene i sve, ja ću to reći, zato što meni to nije problem. Svako vrednuje svoj... Svako bi želeo da svoj posao vrednuje... milione, jel tako? Ali moramo biti malo i realni, jel tako? I za situaciju u kojoj smo trenutno svi kompletno, i što se tiče korone, i što se tiče mesta gdje živimo, ovo je mali grad i ja ne mogu da pravim cene koje su, na primjer, u Solunu 250 eura uzimaju za 10 slika. 250 eura. Plus, ukoliko želim, ja ću sad da vam kažem šta se tamo dešava, to su neke idealne mere za sada, jer u Atini, na primjer, su te cene dosta, dosta veće. Plus, ako neko želi da kupi kompletan materijal sa fotografisanje, to je dodatnih 50 eura. Ako želi album, albumi se kreću od 50 eura pa naviše. Moj, recimo, drugi paket je košta 130 eura sa 20 slika i 155 sa 30 slika i velikim lay flat. Naravno, i veličine se menjaju. Ja dajem, na primjer, fotografije kad dajem, evo mogu da pokažem ovako u jednoj kovertici. Volim to da upakujem, upišem i imam pečat koji stavljam... ovdje preko toga, znači to je taj neki mini, onda ide paket, ovo su 13 puta 18 veličina je fotografija, naravno to se štampa na fine art papiru i posle toga je 20 puta 20 veličina za srednji paket i veliki paket je 20 puta 30 veličina. Na lay flatu, znači da su tvrde korice i da je galerija. Znači da kad otvorite da možete imati tu veliku galeriju. To su cene. Ok, ja imam samo dva paketa
i meni oba paketa sadrži po 25 fotografija. Prvi paket su svih 25 izrađujem isto na kvalitetom onako fotopapiru i jedna se fotografija dobija na kanvas platnu 30x40 dimenzije i taj paket je 180 evra. Ja sam ga malo zabiberila. A drugi paket je 200 evra, isto 25 fotografija, s tim što se 20 fotografija stavlja u fotobook, dimenzija 20x20. Fotobook je čvrstih strana, čvrstih korica, pakuje se u kutiju. I još pored toga 5 fotografija se izrađuje, s tim što ja uvek dodatno izradim još neku. Isto tako 25, ali ja uvek neku prebacim u crno-belu, onda isto tako ne mogu da odolim. Ne naplaćujem još uvek ništa dodatno to što uradim ljudima, to mi onako nekako, još uvek to ne mogu. Uvijek smo mi tražili dosta, baš sam to htjela da vidim koliko se te cene kreću u Srbiji. Jer ovde je recimo jako, jako skupo štampanje... kako se to zove sad? Platno. Jako smo, mislim, to je samo to je 70 eura minimalno, znači neka manja veličina. To je, iz tog razloga nisam stavljala u pakete i generalno cenu menjaju ti albumi, realno. Jer da. Ovdje sve tako skupo štampati i onda sam bukvalno morala da nađem neku sredinu, to je svuda, u svakom mestu gde god da se nalazite, treba naći, znači, najbolje saradnike u tom smislu ko će da vam štampa sve to. Da. Pa nisu, ovdje su kanvasi jeftiniji dosta, mislim, od 1000-1500, a meni nešto ispuste cenu, tako da, okay su cene, nije toliko baš skupo, stvarno. Da, da, da. Zavisno veličina, ali nije. Da, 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 da. Super. Hvala vam puno. Jako sam ponosna na vas, obe. I samo da kažem, mislim, ostalim fabrikantima da nije samo, kao što vidite, nije samo uzeti aparat i škjocati. Treba dosta truda i mnogo drugih stvari sem same fotografije da biste radili ovaj posao. Malo smo više probili termin, ali mislim da vam nije bilo dosadno. Ja sam uživala u ovoj priči i kroz ovaj razgovor tek vidim koliko moj posao ima smisla. Apsolutno. Da, tako da hvala vam i to bi bilo to za večeras. Nadam se da smo odgovorili na dosta pitanja i da smo pomogli nekim ljudima koji žele da zakoraču u svet slikanja beba. I to bi bilo to. Uživajte i laku noć. Pozdrav svima. Da, za one koji su podlaze, vidimo se sutra u fabrici. Može dodatak, samo jedan mali. Može, da. Da se zahvalim i da vas pozdravim sve i hoću tebi da pošaljem, pa ćeš ti dalje da proslediš koga zanima, tih par linkova odakle sam učila, recimo neki časovi tih stranih fotografa gde ima stvarno vrlo zanimljivih stvari na ovu temu. Tako da, hvala ti. Hvala. Da, naravno može svako ko želi nešto da pita bilo kada da mi piše na Instagramu šta god. To mi inače pitaju razne neke žene koje počnu da radi, ja svima do detalja sve to objašnjavam, šaljem, tako da to mi nije uopšte problem, slobodno ko hoće. Hvala puno i uživajte. Hvala. Bože, čao. Ćao.